ili bolje rečeno po vodi, teško će nešto biti kompletirano. Ide Badamos i obilazi golmana. Badamos ima šansu, vodi Čukarički 2-0. Iskoristio je Badamos i ovaj kik s odbrane Vojvodine. Beogradska ekipa posle 26 minuta igre ima plus 2. Gledamo šta je uradio Badamosi, ovde je Vitas kiksnuo, pao, mislim da se neće VAR mešati, da ovde nije bilo faula. Badamosi vrlo snalažljiv, čak i u ovakvim vremenskim okolnostima. Traore